Dobar dan ljudi, ovdje imamo jedan metalni, onaj, ormarić. Moramo iseći ove stare šarke. I, staviti druge, jer ove nisu u funkciji više, vidite. Nemaju ni rupu, ni ono, drugo. Tako da prvo ćemo da ih skinemo, ove šarke ću iseći. Onda takođe, od ovog dela ovde, od ovog dela ću namestiti noge. Znači, ovo će se seći na pola, tu. I ovaj deo mislim da će služiti kao noga dole. Znači, ako se seče tu, ovaj deo se ušafi tu. I onda dođe ovako, pa ima to. Tako ćemo imati dva komada. Kad isečemo ovde na pola, imamo jednu nogu, dve noge i tamo sa druge strane imamo još toliko. Tako da ovo treba odvojiti tu i onda iseći na pola i zavariti nove šarke kako bi se normalno otvaralo, zatvaralo. Ali u međuvremenu sad primećujem kad ako budemo isekli ovo, hoćemo, onda će krilo da onaj kači dole, ali zato pravimo noge, da, dobro. Znači to je to, prvo sečemo ove šarke. Ne znam kako da vas postavim, da gledate, ali valjda ću uspeti odavde nešto da snimim. Manje se vidi, ali bolje ikako nego nikako. Da. Pokušat ću bar. Nema ovo nikako. Lako. Tako, prilike, obavezno koristite naočare kada ovo radite. Na primer, ako sečete, ja ih nemam, nažalost. Ostale su mi na te... A vi se ne ponuo naočare, one juče nisam. Nikaj. Nema struje. Kažem, jel sam dono naočare, ove žute? Nema struje. E, ko je isključio struju? Bogat. Nastavljamo dalje. Ajde, čelo. Ajde, upadaj. Ajde. Zatvorit ćemo vrata da nam bude toplo, baš ono, piči sunce. Svetla ima malo manje nego očekivano. Ali da, nego očekivano, tačnije. Evo, nešto se tu vidi, ja ću pokušati ovako da snimim. Pa ćemo otvoriti vrata, ne bi još ništa. Ovako. Thank you.
sam ga obrušio okolo, zavarano je dobro sa svih strana. Tako da vidjet ćemo šta se čeki, će malo da ga lupimo, verujem da će pasti. Nisam uspio da nađem bolje, brate, vidio šte. Dobro, možda će ovo baš da posluži. Evo ga, ovo je bolje. Ajde, probamo levom da udaramo. Malo levo, malo desno, mora pasti. Samo ćemo ovo da spustimo. Tako. Nemoguće da je to unutra, brate. Što da je to unutra? Vidite da to je unutra, skroz unutra, ušafljena i onda zavarena. Znači moramo još da sečemo. A, da. Znači skroz do kraja moramo zaseći. Aha. Dobro. Nije problem. Ne znam kako da stavim ovdje da namestim da se bolje vidi. Imam odličan držač. To ću da ga napozvam. Sve, treba ovako da stavim. Ovako ne može. Ujeva. Ajde ti ga razbio sam malo sad. Jebi ga. Gde da tavim? Šta je ovo, bogati? Da. Evo, bit će ti po kodu. Šta je bilo? Šta je bilo? Šta je? Šta je? Sečem ovaj šarp. Sad ćemo to malo da izbrusimo da bude ravno. Skinut ćemo i drugu. I onda ćemo da navarimo nove, tačnije isecit ćemo i ove šarke ovde na vratima. Na krilu. I onda tek ćemo... Dobro, ove su zavarene samo malo u krug, lakše će ići. Da. I onda ćemo variti ove. Ja sad ne znam da li će ovo seći tu. Ovako pa samo ovaj deo. Da stavim ili mogu da iskoristim i ovaj deo pa da bude čvršće, vidjet ćemo. Stavio sam malo više svetla. Prvi je skinuta i drugi, malo sam to onako švirglao, izbrusio. Sad ću iseći na vratima, isto tako. I onda ćemo podesiti krilo. Inače ovaj orman stoji, ormarić stoji ovako. U njega će se držati farbe, zakon mora biti metalno sanduče ili te ormariđe gde će stojati farbe. Onda krilo varimo na ovaj ovde okvir, ovaj ormarić i ovo sečemo tu na pola, tako.
I pravimo dve noge odavde, dve noge odande, pa će imati četiri noge. Ili ćemo to, vidjet ćemo šta tačno još. Onaj, u svakom slučaju, sečemo ovo i onda krećemo sa varenjem, aparat za varenje ovde. Mislim da imamo sve tu i naočare, evo ih tu ova maska. Ovde ima sve što treba. Hoću da izgitam samo pre nego što krenem. Ovaj, i to je to. Da, lajkujte ovaj video, podržite ga ako vam se sviđa. Pokušat ću da vam sad sredim ovde ovako neki pogled, znaš, da možeš i ti da vidiš pa kako nešto možda naučiš. Ja ću pokušati otprilike da objasnim šta radim i kako ću raditi. Mislim, evo prvenstveno, prvo i osnovno, pratit ću, vidite ove ovde. Eto, dve ću da naciljam na ovu tu i na ovu tamo, da ako treba se zatvori, tu već budu rupe. I onda šarke ću po tim rupama, znači prvo ću staviti krilo da bude tačno s onim rupama, tu i tu, tu i tu. I onda gore samo poređe, šarku stavimo jedno pored drugi i zavaremo ih. Tako da, ovaj, neće biti problem. Sad ima da je ta šarka bila, nije brate, je bila izbušena unutra i ušla koliko vidim. Možda i jeste, ali nebitno je. Mi kad to zavarimo, nema potrebe da bušemo rupu, da zavrćemo šarku. Tako da ćemo ih na kraju seći, ovako ću da ih isečem do tu, svaku jednu. Ne treba nam ovaj na ovaj. I onda ćemo samo ovo, ovo je krug. Ovo je jedino što se vidi, ćemo ih zavariti, da. Evo, pošto nemam drvo veliko, da stavimo ovde pa namestim isto kao ako ste gledali video da radimo na terenu, serijal koji se zove Volim kad si vredan, naboli smo ovako ekser, sorry, u drvo, ali pošto nemamo drvo poslužit će ovaj džakovca. Ovde bolje tako i ovaj tako. I sad ako ja to stavim tu, vi ćete lepo vidjeti kako ja radim. Ovo je sve. Strava. Imate novi pogled. Uživajte.
internet. Ja. O, hvala, hvala. Dobili smo cigaretu od tvoje dragi supruge. To jest, ja sam dobio. Ja sam dobio. Da, isekli smo i ovo. E, sad ćemo da ucantiramo, jel? Sve. Bio ovo napravan posao, nemojte ovo raditi kod kuće ako ne znate kako i nemojte pušiti. Jer to nije dobro. Ja sam počeo da pušim i neću od kad sam se oženio. I da ližem i da pušim. Počelo je jedno, svako malo tražiš cigaretu. Ljubavi smotaj mi jedno, ljubavi smotaj mi jedno. Kaži ovde. Ovde će se zaključavati. Rupa na rupu smo stavili i ovde. Znači na ovu stranu. E sad na ovu drugu stranu ovde stavljamo ovaj šarke. Evo ovo je ušlo. Pa sad da ladi se, tamo ne ispušiš. Da, dobro, tamo ne ispušim, pa nastavljam. Morao sam da centriram vrata, da lepo upadaju i gore i dole, da kad se zatvori, može da se zatvori ovo vrata, sad bukvalno upala na ovo, imaju taj kao falc. Takođe, ostavio sam dole mesta dovoljno i gore ovamo da može baš da se zatvorite koliko tu ušlo unutra. E sad, vrata sama traže da ostane ovako, ne da ih više ja navlačim, jer se ovako zatvaraju, tako ćemo šarke da ušafimo i onda će se tako moći jedino i otvarati. Ako ja sad ovde silim i ono pretegnem ovamo šarku da navučem, onda će ta vrata na onu drugu stranu da odbijaju. Tako da ćemo i uraditi ovako kako smo odlučili. Sad ću ove šarke da isečem, sad ću im ovaj navoj i nadam se da se ove šarke mogu zavariti. Zato oni su gvozdene ove, jesu. Pokušat ćemo. Stega jedan, da to stegnem na ovo, ako ću nogu iseći boliti. Stega. Stavljamo video. Donijeli smo stegu. Da. Koju ćemo iskoristiti tu. Šarke. Šarke da možemo to odseći. Da, da odsećemo nogu. Još mislim da ću boli stišati malo sutra. Evo da može. Ne, stega tu, pomaže, sada je došenje. Može dve, tri, točno. Ovi kamen se raspalo. Raspada se kamen i onda treba novi kamen. A to nam je šta u aracu? Ima ova, ali je puknuta tu. Da. Tu. Trena. O. Može se ovo. Ima dva. Ne mogu kombinirke da nađeš, a pokušam se dva puta, da? Žale. Hvala.
Da si ne pomogneš sa onim tamo vragom malim. Još jedan ti je tu. Što je vruće. Bome je. Grdo vruće. I sad pričekati da se to odvadi. Pričekaj da se odvadi. Ne, uzem ovako. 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 Sad tu treba da ga ti držiš. Znaš? A ja da ga zavarim. Znaš, samo mi treba malo šmirla da šmirla upravo ovu boju. Ćemo staviti šarku i na ovu drugu stranu. I sad ako ovo bude bio donji deo, onda treba da ide dole. Ovako. Ovo treba da ide gore. Ćemo da zavarimo ovdje. I sad treba da... Da, sad ćemo i da uradimo, ne? Evo ovo, vidiš da je metalno. Pa vidi ovo. Ne, ovo samo stavimo, vidi ovdje na sredini. Hop. I onda duži. Evo ga, vidiš. Dole. Dole. Drugo isto tako. Zato moraš pričekat. Evo ti i druga. Neću da me variš, neću da me variš, neću da varim, neću da varim. Thank you.
blizu, blizu su. Mhm. Ja sad ćemo da varam. Tako. E sad nam treba ovdje da uvatimo masu. Imamo. E sad palimo ovaj... Kako se zove ovo? Lamelicu. Lamelicu. I lamelice, nego... kako se zove? Aparat za varenje. Sad varim. Pa to je ko lamelica i ona vari. Ne, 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 svi su čekali da vide kako varim. To je lamelica ogromna. Da. Ili aparat da variš. E, idi tamo u radionicu, znaš da su fioke? Dobro. Sad kad ulaziš prva fioka, čim najdeš na nju otvorije, i vidjet ćeš iz ovih trakova da vidi žica. Mhm. Sve se raspalo. To baci u grojđe. Krilo je to. Skoči pojavi. Skoči pojavi. Aha. Prvo ćemo izolirati ovo i onda krećemo s varenjem. Ti ćeš otići se na tamo stranu da možda snimiš. Ali nemoj da gledaš. Znaš. Možda gledaš u kameru. Znam ja to već sve. Hvala na obaveštenju. Da, nema jače fore da variš i gledaš na kameru. Mogu bi ja to s telefonom. Da, da. Ja varim sad i pokazujem vam kako... To što pokazujem vam kako varim i dodatno ovaj... Kako ću kroz kameru gledati tamo da varim, mislim da to baš voru nešto ti, a bolje nego ona maska. Jer se bolje vidi. Imam ovde elektrodicu malu. Treba da uzem tanju. Ne tankih, lepih, baš. Meni se ove sviđaju najjače su. Ove tanke, baću, vidi. Izađi. Evo, vidi. Vidi. Ovo ćemo i da stavimo. I varimo. Počinjemo sa snimanjem kako varimo. Palimo aparat. Pa da probamo. Ja mislim, kad krenete da varite, morate da... Sad ću vam pokažem kako krećete i to. Znači, da bi krenuli da varite, morate ovako da tapkate i da vučete da bi krenulo. Mi ćemo probati sad ovde nekako... O, oći, dobro, to je bitno. Imamo kontakt. Ništa, sad ćemo da ga varimo. Gledat ću preko kamere, samo što mi je u drugoj ruci. Dobro. Ništa se ne vidi preko kamere. A probat ću još jedno. Mislim da sam uspeo da zavarim. Ali definitivno ništa se ne vidi preko kamere. Sve zasvetli bljesak ono. Probat ćemo ovde nešto da uradimo. Mislim da sam je zavario. Nisam siguran. Evo malo sad unutra. Bolje mi je maska, ništa ne vidim s ove kamere. Dobro, ovaj, vi ćete odavde da gledate. Ja ću da ga zavarim. Ništa ne vidimo vama, jebi ga. Treba mi ova maska. Ma da, ja mislim da sam ovaj...
Mislim da to je to. Dobro, sad ćemo u drugu stranu. Ove nove elektrode su top, samo što brzo izgore. Stavit ću jednu deblju i sa njom ću se završiti sve čas posle. Prave mali varijat. Ovdje se pomera, ono što je prka nije jaka i onda ovdje se dešava baš to. A sad je dobro sve. Sada ćemo da vratimo. A stavljamo dalje. Čini mi se kao da ne drži mi ova leva, nešto je crno. Sad nema šanse da
Nije uvatio. Sada ako se bude pomerilo, onda ja ne znam. Ma da, nema da se pomeri sad. Jesam ga onako preterao. Ali ovaj, sa onom malom ništa nije telo da zavari. A s ovom sam mu dodao bajo. Ne više. Ovo se skroz, brate, zacrvenilo. Ne znam da li će da drži nešto sad. Da li će ušte moći se pomeram. Ali vruće. Vruće. Ostavit ćemo da se oladi. Ostavit ćemo se oladi. I onda ćemo pokušati da otvorimo, da zatvorimo. Da vidimo šta kaže. Da, treba da se seku noge. Ovaj, to bi mogu isto sad. Da se seku noge. Biće malo teže, iskreno. Vidjet ćemo možda to. Je zavareno i s ove tu strane donje, ali to ne mogu da priđem. Jedino da varim odavde skroz. Vjerojatno ćemo i tako.